Moga sam više, moga sam duže, bilo je jače i pisme i vina. Moga sam lakše. Gorane, evo vas opet u Sloveniji, kako se osjećate? Odlično, moram reći da se baš osjećam onako nekako entuzijastično, dobro, neko valjda rano proljeće je i u meni probudilo, i u ovome starome stablu probudilo mlade sokove. Ali ipak u to vreme sad nastali su nove pesme, ja? Jedna koju ste spomenuli baš na početku, Budi svoja. Recite mi nešto o toj pesmi. Jedna poruka, ja nemam kćer, ali mi sliči na nešto što bi vjerovatno vrlo dobronamjeran otac htio reći svojoj kćeri kad ona počinje sa svojim životnim putom na način da više nije pod njegovom, ćemo reći, jurisdikcijom na taj način. I lipa glazba, ima jednog violinistu, samo još nije gotovo. I onda kad nije gotovo, mogu ti samo reći stihove, ako želiš. Budi svoja, ti si ti. Sve su drugi živjeli, svako mjesto uzeli. Samo jedno tu još postoji. Budi svoja, to si ti. I kad put svoj više ne vidiš, ti se nadaj ljubavi, čuda neće nikad prestati. Budi svoja, možeš sve. Ovo tvoj je život, ovo je tvoj let. Budi svoja, možeš sve. Imaš ključ od sreće svoje sudbine. Budi svoja, imaš sve. Svud po karti svijeta blago traže svi, nemoj poći s njima i ti ćeš zalutati, jer to blago tamo nije. Tu u srcu tvom se krije, čeka da ga sama nekom pokloniš. Budi svoja. Odlično, da. A da li se iza ove pesme krije možda neka podsvesna čežnja za čerkom? Imate 4 sina, ja? A ja ne znam stvarno šta se događa. Nisam znao da kad prođeš 50 da hormoni toliko, da li je sad to plod muške menopauze ili ne znam stvarno, šalim se ljudi, ali kad dođu ti neke stvari dođu same od sebe. Ovdje je nastala jedna fraza glazbena je prvo bila i onda sam krenio pisati riječi, na to jer mi se svidjela glazba i onda sam počeo pisati nešto. Ona pleše s njim, ja plešem s njom, nekakav trokut, ljubavni sukob. Onda sam rekao, stani, ne prljaj to, nije ti to. I onda je došlo, budi svoja i to samo kažem, hvala lijepo, što je došlo. Ne znam, ja pjevam, ja sam medij, ali nije za mene. Jako me zanima šta će biti dalje, radujem se tome i Znači neki određeni vremenski plan nemate u tom smislu? To je zapravo ne možeš ni imati. Ja radim planove i u redu je raditi planove, moraš raditi planove radi organizacijskih stvari, trebaš ovo s ovim, ono s onim, platiti račune na kraju krajeva, šta sve trebaš, ali trebaš razviti odvojenost od vlastitih planova. Znači, danas idemo, sad će biti najveći koncert koji si ikad imao u Sydney Opera House-u, to jutro se dogodi nekakva situacija i nema veze. Biće kad tad? Ili neće biti. Ovo je dobro. Da li vam je na kraju krajeva svejedno? Nije mi svejedno i ne bi tija da mi je svejedno, ali radujem se zadatku koji svijet ili sudbina ili nebo ili Bog dragi ili slučaj na vašu volju, ako je slučaj, želim vam sretan slučaj, koji stavi pred tebe, zašto je ovo dobro? Nemoj uopće misliti da ćeš odmah znati odgovor. Saznaćeš, ali postoji i u tvoju je korist. Koliko god ti se kako to misliš sad je trebalo, sad sam ja sam, sve će biti u redu. Koliko je vama najdraža vaša pesma? Ne mogu ti to tako reći jer mi je teško. Obično mi je najdraže ono što sad radim. To ti je znači neka vrsta zaljubljenosti u tom trenutku, naša si nekakav novi, nešto novo, ali ima lijepi pisama, ali to je
jedan dan ovako, drugi dan onako. Neki put mi se sviđa nešto super, za određeno vrijeme šta ja znam, a nešto mi se učini da je bez veze, ispadne dobro, a nešto mi se učini da ne valja i stvarno ne valja. I šta tad? Ništa, šta ćeš, ljudi moji, da ja znam bolje, ja bi bolje radio, ja da znam bolje pivati, ja bi bolje piva, ali ne znam, pokušavam, trudim se, bit će bolje i šta će biti. Samo jedina kvalifikacija je znoj na licu, ja bi tija, namjera mi je dobra. Ako se možete pomoći s time što ja pivam ili govorim slobodno, ako ne, sretno i Bog vas veselija u oba slučaja.